Mada ih vlast već optužuje da planiraju 13. januara haos u Beogradu, opozicija, studenti, organizacije civilnog društva i Proglas još nemaju dogovor o tome da li će i kada pozvati građane na novi protest. U međuvremenu stranke objavljuju dokaze o biračima prijavljenim da žive u vrtićima i školama. ADS računa da je u poslednje 3 godine protivpravno u birački spisak upisano gotovo 100.000 ljudi. Izveštaj ODIR-a se čeka, iz Evrope nema novih glasova. Čega ima? Đuro Svilar. U vrtiće i škole idu deca. Tamo ih dočekuju vaspitačice i učitelji. Kada oni odu kućama, vrtići i škole ostaju prazni. U njima niko ne živi. Međutim, ne i u Beogradu. Ovo je vrtić Čigra u bloku 29. Ovde su prijavljena 3 birača. Ovo je vrtić Slavuj u bloku 28. Ovde je prijavljen 1 birač. Vrtić Lastavica, blok 37. Da li verujete da ovde živi čak 6 birača? Ovo je vrtić Ljubičica u Vojvođanskoj ulici i ovde je prijavljeno 6 birača. Ovo je osnovna škola Vlada Obradović Kameni na Ledinama. Ovde navodno živi 8 birača. Ovo je vrtić Balončići u Rumskoj ulici na Ledinama i ovde navodno živi 8 birača. Ovo je vrtić Zvončići u bloku 45. Ovde je upisano 3 birača. Tako izborni inženjering Srpske napredne stranke na Novom Beogradu objašnjava Vesna Petković. Njen stranački kolega kaže izborni inženjering upisao je u poslednje 3 godine skoro 100.000 birača. Analizom relevantnih dostupnih podataka državnih organa i utvrdili smo da je u birački spisak od 2020. godine do 2023. godine protivpravno upisano 98.135 birača. Tačno smo utvrdili po gradovima, po opštinama, po okruzima. Birački spisak je softver i mi smo to tek dan skoro utvrdili kad smo ušli u ovo istraživanje, da taj softver s njim možete raditi šta god hoćete ako imate moć. I u ovom trenutku to su radili ljudi iz Ministarstva državne uprave i ljudi iz MUP-a. Ovi iz Ministarstva državne uprave oko biračkog spiska, ovi iz MUP-a oko promena u biračkom spisku. Mi tražimo da to vidimo. Tragovi na softveru ostaju, oni se ne mogu poništiti. Čuli smo da sad neki timovi idu pa sređuju brzo biračke spiskove dok ta međunarodna komisija ne dođe, ali to im ne može pomoći. Zelenović očekuje intenzivniju komunikaciju sa Evropskim parlamentom i Evropskom komisijom, ali i što skoriji izveštaj misije OEBS-a o održanim izborima u Srbiji. Od objavljivanja finalnog izveštaja ODIR-a evropske institucije se neće oglašavati. Međutim, oni su već jasno rekli da su zabrinuti zbog toga što vide da je u izbornom sistemu u Srbiji potrebna reforma. I to je dosta oštra ocena kada čitate između redova i to je neki maksimum koji diplomate mogu da saopšte, a posebno ovi iz Evropske komisije Evropskog saveta koji moraju da paze na svaki zarez. Ipak, ključni stavovi biće izrečeni u finalnom izveštaju ODIR-a zajedno sa preporukama koje će se naći u njemu i koje, kako to kažu, što pre primeniti, a svakako pre nekih narednih izbora. U kritikama izbornog procesa jedino je Evropski parlament konkretniji. On u preliminarnim zaključcima svoje posmatračke misije navodi brojne nepravilnosti, od pritiska na birače i masovne preregistracije birača, preko diskreditacije i napada na političke protivnike, novinare, pripadnike organizacija civilnog društva, pa sve do zloupotrebe državnih funkcija i resursa od strane vlasti. S druge strane, član izborne komisije u Beogradu ukazuje na nove dokaze izborne krađe. Primetili smo da su neki od tih zapisnika, konkretno na Čukarici 4, a ne znamo koliko ih ima na drugim opštinama, promenjeni umeđu vremenu, ispravljeni tako što su precrtavane jedne cifre, upisivane druge, zapisnici su menjani, a onda su na sajtu Republičke izborne komisije zamenjeni ti skenirane slike zapisnika, a ostalo je zapisano isto vreme postavljanja, znači 18. ujutru. Znači, to u pitanju je čist falsifikat, u pitanju je krivično delo, čak krivično delo falsifikovanja rezultata izbora. Iako su prigovori podneti GIK-u sa jasnim dokazima, Alimpić ne očekuje njihovo usvajanje, pa će uslediti žalba Višem sudu, od kojeg ne očekuje ništa više, kao ni od Ustavnog suda. Mi dokaze za ovu krađu imamo, dostavili smo ih, znači i u svakoj fazi ovog postupka, spremni smo da se, kako kažem, ta stvar rešava u institucijama, na sudu, kao što mora da se rešava, a kad sada, ukoliko mi živimo u takvoj diktaturi u kojoj sve institucije rade za jednu stranku i u interesu toga da jedan čovjek uvek pobeđuje na svim izborima i na svim nivoima, otvoreno, bez kršenjem zakona,
u tom slučaju ostaje na narodu i na građanima da proceni kako će i šta će dalje. Za lokalne izbore nadležan je Viši sud, a za parlamentarne upravni. Međutim, ako se dokaže da su nepravilnosti bitno uticale na rezultat izbora, onda je Ustavni sud ovlašćen da poništi izbore u celini ili delimično. Ako se dokaže ono što je izjavio Srđan Milivojević, da je preko 90.000 ljudi bilo bespravno upisano u birački spisak, moglo bi se tvrditi da je pre svega kada su u pitanju beogradski izbori to bitno uticalo na izborni rezultat i da bi tada Ustavni sud trebalo da poništi gradske izbore u celosti. Ipak, Rakić ne očekuje da će se to desiti, već se u našem narušenom pravosudnom sistemu može očekivati da se Ustavni sud oglasi nenadležnim. Već se Gradska izborna komisija oglasila nenadležnom za poništaj izbora, već se Republička izborna komisija oglasila nenadležnim. Ako se još oglasi Ustavni sud, koji je uzgred budi rečeno i nadležan da rešava ovaj sukob nadležnosti između Gradske i Republičke izborne komisije, onda će se ispostaviti da u ovoj zemlji niko ni za šta nije nadležan, osim jednog potpuno sigurno nenadležnog organa koji protivno zakon u sebi pribavlja razne vrste nadležnosti, a koji se zove predsednik Republike. Đuro Svilar, Televizija Nova.